Obrazovni sistem je sranje, ali postoji i dobre stvari koje proizilaze iz njega. Hajde da počnemo od toga zbog čega je sranje. Konkretno sada pričam za zakonski obavezno obrazovanje, odnosno osnovne i srednje škole. Nisam siguran da li su izbacili srednje kao obavezne, ali kad sam ja bio, bilo je obavezno, tako da ću ga računati. Šta smatram da se pogrešno radi? Smatram da se pogrešne stvari uče. Geografija, istorija, sve te stvari mogu da budu korisne, mogu da budu zanimljive, ali smatram da to nisu glavne stvari koje treba učiti u školi. Sve je to lepo znati i sve je to nešto što te može uputiti za tvoj dalji razvoj, za ono što ćeš dalje u životu raditi. Postoje stvari koje su, ja mislim, svakoj osobi bitne, koje se ne uče. Mnogi će reći, ali zebro, sve to je opšte obrazovanje. Naježi mi se koža kada ja nešto ne znam, neku činjenicu koja mi ne treba za život i neko mi kaže, kako to ne znaš što ti je opšte obrazovanje? Ono što taj naziv pokriva je po meni mnogo velika glupost. Jer opšte obrazovanje ne treba da se odnosi na stvari koje nisu neophodne za život. Naprimjer, imao sam situaciju da nisam znao nekog odbojkaša. Drugarica kaže, kako ne znaš, kao to ti je opšte obrazovanje? Za šta je opšte obrazovanje? Jel ću ja da umrem ukoliko sutra ne znam ime tog odbojkaša? Brate, stoli me Bojko za odbojkaša. Sad sam već kroz život i naučio neke nazive doktora, ali ranije nisam znao ni jednog. Za mene je to doktor za 3 tačke. Da me zajebeš sa oftalmolozi, kardiolozi i ostalo. I tad mi drug kaže, to ti je opšte obrazovanje, kako ne znaš da je kardiolog za srce? Dobro, brate, ono kao, imam 18 godina, nisam išao nikad kod kardiologa, brate, ono, zašto bih znao to? Sutra kada pričaš sa nekim i onda kao bit će ti glupo što ne znaš šta je kardiolog. Tebra, izvući ću iz konteksta. Sigurno će pričati kako ima problem sa srcem pa išao kod kardiologa. Neće sigurno da, bio sam kod kardiologa. Ne, počet će rečenicu sa, imam problema sa srcem, imam problema sa trt-mrt. Nije mi neophodno da znam taj naziv. Čak i da ne spomene, uvek mogu da pitam. Ne treba niko da se osjeća glupo zato što ne zna neku činjenicu. Pogotovo ukoliko je nebitna poput nekog odbojkaša ili sportiste ili neke poznate ličnosti. Ukoliko se ti interesuješ za to, znaćeš. A ukoliko se ne interesuješ, zašto bi znao? U redu je ako čuješ pa zapamtiš i onda aha da znam, ali to stvarno nije opšte obrazovanje. I obično testovi opšteg obrazovanja se svode na neke činjenice koje možeš da živiš bez njih. Opšte obrazovanje bi trebalo da bude nešto što svi treba da znaju. A ne sad da ti imaš test opšteg obrazovanja gde više od pola ljudi ne bi uspelo da prođe. Po meni, opšte obrazovanje bi trebalo da se drži u školi, da se počne od osnovne i da prolazi kroz srednju i da se uči kako preživeti. Krenuo sam na planinarenje, izgubio sam se u šumi, ne mogu da se vratim rakije, kako ću ja da preživim? Neke osnovne tehnike preživljavanja koje su svakome bitne, ti da bi živeo moraš da preživiš. Logično. To je nešto što treba da se uči. Ne mora sa neke ekstremne tehnike, Bear Grylls, jedenje crva i te stvari, ali neke osnovne tehnike, na primjer kako zapaliti vatru, kako se ne smrznuti, kako se zaštititi od opasnosti. Onda priprema za život. Prosječna osoba koja se fokusirala samo na učenje kroz osnovnu i srednju školu i izađe iz srednje škole, ima 19 godina i bukvalno je nesposobna za život. Zato što ta osoba koja se fokusirala samo na učenje, zato što su roditelji je terali da samo uči i da se ne brine ni o čemu drugom. Pretpostavljam da je to veći slučaj kod muškaraca s obzirom da u društvu je uloga muškarca da završi faks i da se dobro zaposli. Pretpostavljam da većina cura je možda i učilo da kuva i da pere veš i ostale stvari koje su zapravo bitne za život. To treba da se izmeni, da treba to da bude opšte obrazovanje. Da znaš kako da opereš veš, da si spremiš ručak, da platiš račune. Tako neke osnovne stvari. Bukvalno poznajem osobe koje ne znaju da uplate pare nekome na račun. Što je meni nerealno zato što proces je toliko prost, ali očigledno nije za svima. Meni je
to opšte obrazovanje. Onda dalje stvar koja je previše bitna, a u školi niko ne priča o tome, a to je mentalno zdravlje i fizičko zdravlje. Mada mentalno više, zato što za fizičko kao i brineš se ako te nešto boli, logično da nešto nije u redu, ali za mentalno stanje mnogi ne znaju da imaju mentalne probleme i mnogi ne znaju kako da reše te probleme. Tako da treba imati nastavu gde bi se učilo kada se povrediš kako tretirati ranu, kada te nešto boli kako da znaš šta ti se dešava, da znaš kako sebi da pomogneš. Naravno se to neće desiti zato što mnogi lekari ne bi imali svrhu, ali bi to mnogo pomoglo svima. Onda mentalno stanje. Mnogo ljudi su nesrećni, što zbog plasiranja stvari na društvenim mrežama, što zbog generalno lošeg odnosa sa roditeljima ili sa društvom ili zbog trauma iz detinjstva. Svako ima neku traumu. Ne postoji osoba koja je potpuno mentalno stabilna. Pogotovo mlađi kojima mozak još nije u potpunosti razvijen. Treba imati predavanje o tome kako sebi pomoći mentalno, kako staviti sebe u razmišljanje da ti možeš sebi da pomogneš. Umjesto da se žališ na probleme koji možda i ne postoje i koje možda sam sebi namećeš, da zapravo prevaziđeš to što ti se dešava. Na ovom kanalu želim da se isto fokusiram i na taj aspekt, kako pomoći sebi da budeš mentalno stabilan. Imao sam period kroz srednju školu kada sam bio veoma, pa tad bih to nazvao, depresivan. I pronašao sam rešenje za sebe koje ću podeliti sa tobom u puno narednih videa, zato što je to tema koja je mnogo široka. Ali viđam svakodnevno ljude koji nisu našli to rešenje za sebe ili nisu ni probali da nađu. Zašto ne bi opšte obrazovanje u školi bilo da te nauče da budeš mentalno stabilan, kako bi svi kolektivno bili bolji ljudi, kako bi svi kolektivno mogli da funkcionišemo bolje. Ne vjerujem zašto je to toliko tabu i zašto još uvek nije uvedeno. Kao ti imaš školskog psihologa. Važi. Kao da je iko ikada išao kod školskog psihologa svojevoljno. Ne. Išli su samo oni koji su bili poslati i to uglavnom ukoliko naprave neko sranje. Dalje, nešto što bi trebalo da se uči na građanskom vaspitanju, koji bi trebalo da bude zapravo veoma bitan predmet, ali se to ne primenjuje. Bukvalno je fakultativan i bukvalno nemaš ocenu, nego veoma dobar ti piše. Na građanskom treba da se uči etika, pristojnost i da budeš obazriv prema drugima, da imaš osjećaj. Ja imam potrebu kada sam u gradu ili oko ljudi, imam potrebu da postavim sebe tako da ne smetam ili da što manje smetam drugima. Međutim, mnogi nemaju to usađeno u njih. Mnogi kad hodaju centrom ovako trotoara. Mnogi se raspištolje na sred trotoara, rašire se kao svinjski grip, a trotoar zauzet zato što su kola zauzela drugu polovinu trotoara. Na pokretnim stepenicama isto stanu ovako na sred. Pa onda koliko puta sam imao situaciju da ljudi krenu da idu unazad bez da pogledaju iza sebe. A ja idem biciklom i mogu da ih tresnem. Ili idem kućetom i mogu da mi nagaze kuće. Nekako ljudi nemaju obazrivost prema svojoj okolini. I to je nešto što opet mislim da treba biti naučeno. Ali mnogi ni ne razmišljaju o tome. Također je etika. Ostavljati prostor čistim, ne bacati žvake, ne pljuvati po ulici, ne bacati pikavce. Koje stvari su štetne za životnu sredinu, koje stvari su štetne za prirodu, kako se ponašati u određenim situacijama. Sve su to stvari koje mogu da se nauče. Onda opšti zakoni. Zašto ja izađem iz srednje škole i onda kada mi se desi neka situacija, ja moram da googlujem da bih video ko je pravedan pravni postupak za tako nešto. Mnogi ljudi mogu nehotično da naprave neko krivično delo zato što nisu upućeni u te neke opšte zakone. Što naravno ne smatram da sad treba svi zakoni da se predaju, zato postoji naravno pravni fakultet, ali neki opšti
koji su, kažemo, bitni i sa kojima možeš da se sretneš svakodnevno. Kasnije čak i za srednju bih voleo da postoji snalaženje u sistemu. Kako aplicirati za novu ličnu kartu? Kako otvoriti bankovni račun? Kako aplicirati za posao? Kako se obratiti nekom javnom preduzeću? Kako platiti porez? Te neke stvari. Izađeš iz srednje, ti nemaš pojma da živiš. Ukoliko treba da živiš sam, što već imaš 18 godina i možeš da živiš sam, ti ne znaš kako. Drug koji je mlađi od mene, koji je skoro uzeo da otvori bankovni račun, morao je mene da pita za te stvari. Ili kada ideš negde, moraš da odeš u tu ustanovu pa da se raspituješ kod svakih, da te šalju od šaltera do šaltera, da juriš ljude koji rade tu, kojima se apsolutno ne radi, samo da ti daju informacije šta treba da uradiš i gde treba da odeš i te stvari. To je opet nešto što treba biti opšte obrazovanje i treba ga uključiti u obrazovni sistem. Ja sam morao na internetu da tražim i da gledam videe kako platiti porez. Jer ko bi me drugi to naučio? Naprimjer, želim da otvorim firmu. Ja ne znam kako. Ne znam gde treba ni da krenem od toga. Kad ukucaš u Google, naravno postoje servisi koji će papreno ti naplate da ti oni otvore firmu. Škole jednostavno nisu napravljene za osposobljavanje ljudi za život. Škole su napravljene da stvore čoveka koji će bez pogovora da se priključi sistemu. A ukoliko želiš nešto više, onda ćeš morati sam da se snađeš za to. Nemaju svi ljudi predispozicije niti želje da, na primjer, otvore svoju firmu. Naravno da nije lako imati svoju firmu. I neće svi, iako ih ti naučiš u srednjoj kako se otvara firma, neće svi da uzmu i da otvore svoju firmu. Ali oni koji hoće će imati znanje koje će im pomoći u tome. Makar ja tako razmišljam, meni to zvuči veoma logično. Ukoliko imaš neke stvari koje sam propustio, koje bi ti dodala, napiši u komentarima. Također još jedna stvar za škole, ocene su glupost. Ocene ne treba da označavaju to koliko si ti pametan ili ne. Jednostavno, pamet ima mnogo različitih spektara. Ti možda budeš knjiga pametan i ulica pametan. Ne znam da li se tako kaže na srpskom, na engleskom znam da se kaže. U principu možeš da budeš pametan u vidu da lagano možeš da zapamtiš neke informacije. Matematika, fizika i te stvari ti idu. Lagano razumeš šta god pročitaš. I možeš da budeš snalažljiv. Možeš da znaš sa ljudima, da imaš razvijenu logiku, razvijenu moć razmišljanja za rešavanje problema. I svako je na tom spektru više ka jednoj određenoj strani. Dok škola ocenjuje samo ovu pamet i onda sad kada neko ume da nauči, svi kažu, on je genije, on je pametan i to sve. I to se ocenjuje. Onda imaš drugu stranu spektra, gde su osobe koje su ultra snalažljive i to sve, ali jednostavno nemaju dobre ocene, zato što ne mogu sebe da nateraju da uče nešto što ih ne zanima. Imaju mozak koji je razvijen za nešto skroz drugačije. To ne znači da ti, ukoliko si na ovoj strani spektra, da sutra nećeš imati dobar posao. Znam osobe koje nisu imale dobre ocene u školi, ali trenutno veoma dobro zarađuju i imaju jako dobre poslove. Smatram da ocene samo dodaju stres. Sad zato što ti, lupam, iz geografije, istorije i biologije, koje su predmeti koji se bubaju, nisi imao dobre ocene, ti možda sutra nećeš moći da upišeš fakultet ili srednju ili šta već, koji te zanima, koji nema nikakve veze sa ova 3 predmeta u kojima si bio loš ili loša. Samim tim što se postavljaju ocene kao preduslov za dalje napredovanje, ljudi uzimaju i uzdaju se u varanje. Jer ukoliko ti ne možeš da naučiš nešto, a treba ti dobra ocena, naravno da ćeš probati da prepišeš. Naravno da ćeš probati da varaš. Naravno da ćeš probati da zajebeš sistem. Ja, evo lično, za određene predmete nemam kefalo, nemam klikir. Jednostavno ne mogu sebe da nateram da bubam neke stvari. Ja i dan danas, kada treba nešto se nabubaš, što ja ne smatram da mi treba, čak i sad na faksu, ja to naučim tada, čim prođe ispit, meni to ispari iz mozga. Ako stvarno misliš da se ja sećam iz osnovne šta sam učio iz geografije, varaš se. Tundre, tajge, delte, moreuzi, nemam pojma da ih razlikujem, niti sad da mi kažeš, to je to, ok, brate. Ali da li mi je to ikada trebalo? Do sada nije. Nisam naišao da mi je to bilo potrebno. Kroz osnovnu
osnovnu, ne toliko, ali kroz srednju jesam prepisivao i jesam pokušavao da se snađem kako bi imao dobre ocene. Iskreno nisam smatrao da ću upisati fakultet, ali imao sam pritisak od strane roditelja da imam sve petice. Na kraju mislim da nisam bio 5.0 u jednoj samo godini, ali i dalje to je bilo mnogo više snalaženje nego zapravo učenje. Tako da jednostavno smatram da ocene samo dodaju taj pritisak koji je nepotreban skroz. Da li imam predlog za neko drugo rešenje? Najbolje bi bilo svako bira predmete koji ih zanimaju i ne konkretno da bude učenje, nego više praksa. Naravno, ukoliko te zanimaju stvari poput geografije, istorije i tako nečega, naravno da treba teorijski, ali ukoliko biraš neke druge stvari koje te zanimaju, mnogo radije bih da postoji praksa u okviru škole. U vidu da ti sa osobom koja se bavi time zajedno radiš na tom poslu, da vidiš kako je, da naučiš kroz praksu. Zato što smatram da se tako mnogo bolje i brže uči i da će stvari biti mnogo jasnije. I ti ćeš već sutra, čim izađeš iz škole, biti osposobljen za rad. A danas, čak i faks da završiš, ti opet sutra kad odeš u firmu, ti opet moraš da prođeš njihov sistem i kako oni rade. Faks ti je dao osnova i onda sad ti gradi na to šta ti treba. A čak i te osnova nisu osnova, nego mnogo stvari koje opet ti nikad nećeš koristiti. Mislim da se mnogo traći vreme i da se stavlja mnogo veliki stres nepotrebno kada to može mnogo bolje da se reši. Danas su baš rešili svi da me prekinu u toku snimanja. I na kraju također opet imaš ljude koji dobijaju sve petice, koji čak ni ne zaslužuju. To je sve nastalo iz toga što profesoru je glupo da 4 zato što 4-5, a može 5, pa dobro, ajde neka bude 5. I onda ti odjednom imaš 90% učenika sa svim peticama. I onda koja je svrha uopšte ocena ukoliko skoro svi imaju petice? Može da se napravi mnogo bolji sistem. Znam da postoje škole koje primenjuju to da ne postoje razredi i da svako uči svojim tempom i tako neke stvari, što mi se sviđa. Da li će zaživi u skorije vreme? Ne, pogotovo ne kod nas, ali ide, ja mislim, ka boljem. I sada ono veliko ali što sam rekao na početku, da obrazovni sistem jeste sranje, ali ono što te nauči jeste da budeš snalažljiv. Naučite međuljudske odnose, naučite kako da se ponašaš sa drugima, naučite kako se združiti sa osobama, jer da nema tog obrazovnog sistema, mnogo bi bilo teže da se nađe društvo, dok ovdje svakog dana si sa tim osobama i onda vremenom sa nekim moraš da se združiš. Ali opet smatram ga da se može mnogo izmeniti, tako da ove stvari, ove pozitivne stvari koje ih je veoma malo, ostanu tu, da se zadrže, a da se mnogo poboljša sistem. Tako da to je moj hot take, to je moje razmišljanje o obrazovnom sistemu, konkretno u Srbiji, a mislim da je sličan i u ostalim državama. Opet, ukoliko imaš nešto da dodaš, oduzmeš, sa čim se slažeš ili sa čim se ne slažeš, ostavi u komentarima, uvek sam otvoren za diskusiju. To je bilo to što se tiče ovog videa, prijavi se na kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih. Ćao! Slušaj, imam određeni period kada mogu da snimam. Ajde da me ne zajebavaš. Ajde da me ne zajebavaš. Ajde da me ne zajebavaš. Jel može? Da me ne zajebavaš?